da neka veza i neki odnos, ako se procenjuje neuspešnim ili se predviđa da će biti neuspešan, za to može da bude kriva jedna strana, druga strana ili obe zajedno. Ja mislim da u ovom našem slučaju, odnosno u slučaju ovog našeg braka, odnosno ove veze naše sa Evropskom unijom, je takva priča da je ona ili da će biti neuspešna iz oba razloga. Dakle, s tim što oba partnera zapravo iz različitih razloga ne mogu da ostvare ili ne žele da ostvare taj brak. Samo što se jedan navodno jako trudi, a to smo sada mi, a drugi se trudi samo na rečima, ali mislim da u praksi zapravo uopšte ne želi taj brak, ako da ostanem na toj analogiji. Dakle, imate Srbiju koja, ili barem srpsku vladu koja strasno želi tu vezu, to je ulazak u Evropsku uniju, i dobar deo ili većina građana takođe to želi. Na pitanjima, anketama koje mi radimo i druge agencije i kolege kažu da je Evropska unija poželjan i prihvatljiv cilj. Procenat se kreće od 60 i ne znam, 3-4 do 75-6%. Dakle, stabilna većina od 2/3, pa i preko toga, kaže da je Evropska unija poželjan ideal. Ali kada to kažu zapravo, onda građani misle na bolji život, na standard, niko ne pomišlja na Bugarsku, kada kaže Evropska unija, nego svi pomišljaju na Nemačku, ili na takav standard. Ili Rumuniju, iako su nam Rumunija i Bugarska bliže i verovatno bi naše članstvo Evropske unije više naliko na bugarsko i rumunsko nego na holandsko ili nemačko članstvo. Bilo kako bilo, dakle, to je poželjan cilj za većinu naših građana i za većinu naših stranaka. Vi nemate nijednu stranku, uključujući radikale i pocepane i jedne i druge, koji su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. A sad tu ima jedno ali, jedno malo, ali zapravo veliko ali. Pod kojim uslovima? Dakle, i srpska politička scena se ne deli na to što neki žele Evropsku uniju, a neki ne žele, jer svi žele više ili manje, već se deli po tome što neki žele bezuslovno i po svaku cenu, i po cenu odricanja od Kosova, i po cenu faktičkog ili i zvaničnog, i po cenu odricanja od nekih drugih nacionalnih interesa. Ne zaboravite da Srbija ima nacionalne interese i Srbi u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori takođe. Znači, po cenu odricanja od svih nacionalnih interesa, pa i od svih ekonomskih interesa, ako mogu da kažem.